I pozdrav ljudi, ja sam Veljko, dobro što moj novi video ljudi, kao što vidite, nam se igramo opet Minecraft, u prošloj epizodi smo našli ova dva dijamanta i dva slajma, imali smo više slajma, otišli su nam u lavu, znači ovako, moj kamenje, malo da ispražnimo ovaj naš, kako već da kažem. Ostale su nam dve baklje i mi ćemo napraviti isto puno baklje. Znači, evo su tih dva dijamanata. Imam dva suda, nice. Što ćemo ostaviti ovdje sa majem. Ovo, znači ljudi, bum nam ne treba. Ovo je već pickaxe je na ma na kraju, tako da gladni smo i crvemo. Da, još ovaj cvet. Inači, ova dva puna su nam česta, morat ćemo novi čest da napravimo. Znači, čini nas onda. Morat ćemo da gledamo. Štapiće i ovo ćemo sve štapiće iskoristiti za drvo. Idemo opet u onaj. Čekajte. Ovo. Idemo na ovaj pijaks. I da napravimo još čestova, ali ćemo kopati. Još ne brinite se, znači šta sam htio ja da napravim? Htio sam da napravim novu kuću. I da, torčeve. To je bakle. I opet imamo jedan štapić. Imamo dovoljno. Ne, ljudi, morat ćemo da napravimo. To je sve ono da napravimo, nego sam običala da ćemo u ovoj epizodi graditi kuću. Ali ljudi, ja ne znam gdje da gradim. Znači, ovdje blizu može, ali ovdje ima puno drveće. Tako da ja ovu moju kuću ne bi ona skoro rasturila, da bi samo malo proširio, da bi imao dovoljno prostora. Ne treba nam baš ono preterano kuća. Tako da, eto. Ako ste prvi na kanalu, razvalite subscribe dugme. Ako vi niste dali like, šta čekajte? Šta čekate? Znači, odmah ostavite like, molim vas. Želim ovaj video da sakupi 30 lajkova. Evo ovako, znači, to sam htjela da produžimo kuću. Nećemo ništa preterano raditi. Kopat ćemo malo zemlju, tako to. E, ovo sada trebamo da kako bismo je proširili. Imamo više mesta. Što se pitam ja ovo? A dobro. Ovo ćemo vratiti. 20 drveta, nice. Znači ovo. Ovih pet. Ćemo uzeti ovde i ovo sam. Nećemo ništa dirati. Samo
samo ovo da proširimo. Ništa drugo, neće biti mi težak posao. Da nam ne bude baš toliko malo. Znači idemo. Mislim da ovo nije baš ideja za građenje, ali ja ću da se okupim ovog drveta kako bi ga proširio. Idemo s dva drveta. Potrošimo, znači ga imamo samo preko 64, znači i manje nam treba. Što sam zeznula na ovo. Znači stavit ćemo sada samo još ovdje jedan blok i to je to. Znači idemo da spavamo. Znači kući smo proširili i bit će samo te da ovo sa zemljom izgradim. Što? Neću ništa pretvorno. Sada imamo mesta i ove. Znači sve ćemo sve premestiti. Osim ovih peskova. Sada ću biti pun. Znači idemo ovo ravno isto tablo da stavimo. Ovdje napravit ćemo još jedan šporet. Šporet. Da ga nađemo. Gdje je šporet? Šporet.